I puno se ima mirno govorje, danas igramo Bravo Stars. Danas ćemo probati doći do kolta. Auto je ško, ali idemo probati. Ovaj video bit će malo kratak, malo duž, srednji. Ajde, vidim će što vi kupali. Ubiše nas kozeće. Ovo je početak Bravo Starsa. Biće videa, sada će videa skoro izlaziti u 7 ili u 7,5. Pa ćemo vidjeti. Biće vlogova s prijateljima svega. Gdje ne ubiju. Kako ti sam djeca pobrišla. Malo što pa dobila. Evo sve smo pobrišla. Ne, će joj nisa 7. Pazi što je. Eno, buš gore. Ubit ću joj. 4 helta. Pa gdje je bok tema, eno. Beži budale, bok te je samo ginu. Ukupili se po muha na govnu, bok. Jo, pobi se nas. Dođi, odaj! Kuću pa debela. Bože, drugi! Ma. Ja, moj prijatelj sjedi sa njim i gleda ovu jadu tu. Da si pobiti najbolji nikoga. Ide, ide. I sve sam pokupio tak da... Ježi! Ne, ubićem gleda. Gleda, evo, jadaj tu. Pa ubije šta gledaš je. Neću se vam koga. No, poginu kod Tarzan. Daj mi to da vam. Tako. Sad ću čekat ovaj. Evo ovaj nesto doslovno one shot. Pobjeda. Koliko se, preznojio sam se. Želi treći tank, idemo. Drugi level. Samo da ima za kuću, a nije. Imam. Ništa bih mogu zabiti na ove kutije. 54 i za 6, otiče. Idemo dalje. Nijesno kako ljudi dobivaju Leona sa 500 trofeja, s 3000. Ču me 3000 od 300 trofeja. To je nerealno. Evo, pobio sam i sve. Izvinite ljudi, ali ja sam malo promukao. Malo više, evo. Moram ih pobiti. Moramo ih pobiti. Evo, moj prijatelj malo igra bravola i suje ljuti se. Budala već. Zapratite ga na Instagramu. U stvari nemojte još. Tako, već možete na kraju. Trk, tako. Ne, mumruću. A gdje? Dropte, pišu.
También. Maymun ne yeder? Ne sönü veriyor. Alo. No, bo trchniemy do Igmina. A minie. Cyrknij! Doj, mówi autojem, Dzwoni, dzwoni, wytryn. O, budala. Ja już ludzie mam trudne. Cio, straf. Ale. Budala, leść. Je, wubi cię mnie sad. Nie, jest dobre. Leci, leci. A idemo win, idemo win. Oj, trazem mi mobitel. Zove, Lena se zove. Evo ga, četvrti rang šeli. Dobro, samo čekam. Evo, 30. Nemam još. Koliko nam je stalo do kolta? Do kolta, da imam. Pa je još 30 trofeja, možemo i to. Ajde, man dolim. Sama četvrti. Svi ga zaprate na YouTube-u, pretplatite mu se na kanal, zove se Emolka. Ja sam tako počeo snimat za YouTube, tako da želim da me zapratite svi. Da mi se pretplatite na kanal. Ja nemoj Nita. Ovo je moj drugar, Emolka, uvijem. Lol. Ubili smo kolika, da se zašli na dođu. Vidiš ko da previše kola. To šeli majstor. Uf, ne, ne bježi bolan, ta ćeš gore kod jomata sam. Ne, ide sam. Dobre. Moj prijatelj nešto pušta, a nećemo zamjeriti. Evo ga, to je to. Mamo da stidemo nazad. Da li bar hoće da pošpio. To, majstore, sve li. Trebamo ga deni srbiti. A, mogu ja to. Eto, vidim. Viktor. Jan Starkler. Pa evo na ovome video ću, ja sada ću da prekinem video zato jer imam drugih obaveza, tako da vidimo se u sljedećem videu. Pozdrav!